Njegova strast je papir. Bilo da je u pitanju čovek, lasta, ili pasanac. Umetnik origamija Sifo Mabona je pravi majstor japanske veštine savijanja hartije. Za mene je osnovna ideja origamija pravljanje svega mogućeg od jednog jedinog kvadratnog papira. Njegove kreacije nastaju ovde u jednom malom ateljeu u Lucernu. Tu Sifo crta, secka i presavija i to već 5 godina radi profesionalno. Ako se dobro sećam, kada sam imao 5 godina, majka me je naučila da pravim avion od papira. I ja sam bio oduševljen. Od tada sam u komšijsko dvorište pobacao tone takvih aviončića. Danas se ne radi o avionima od hartije, već o nečemu mnogo većem. U zgradi nekadašnje radio stanice, u kojoj se danas nalazi umetnička galerija, Sifo Mabona pokušava da napravi slona od lista papira dimenzija 15 puta 15 metara. U pitanju je specijalni papir uvezen iz Sjedinjenih Država, kupljen zahvaljujući dobrovoljnim prilozima preko interneta. Neko je jednom rekao da nema onoga što ne može da se napravi od jednog kvadratnog lista hartije. Kada je u pitanju papir ovolikih dimenzija, sile koje deluju na papir su u sasvim drugčijem odnosu prema debljini lista. I zato je čitav proces sasvim drugčiji. Već 2 nedelje Sifo Mabona zajedno sa prijateljima radi na projektu Origami slona. Ogroman list hartije koštao je nešto manje od 10.000 evra, ali sa površinom od 225 kvadratnih metara i težinom od 100 kilograma, on nije baš podesan za pravljanje origami figura. Ne zna se da li će projekat uspeti, ne postoji nacrt prema kojem se radi. Tu su samo geometrijske skice koje pomažu da se zadrži pregled situacije. U načelu ja razmislim o tome na kojem delu papira želim koji deo tela životinje. Naprimjer, kada ovde imam kvadrat, onda kažem najpre, dobro, evo, neka ovde bude rep slona, a dve noge ovde sa strane. Ovde bi moglo da bude telo, možda ovde u sredini da bude surla, a ovde uši. Do sada sve ide bez problema. Sifo Mabona je jedan od najpoznatijih svetskih umetnika origamija. Njegovi predmeti krase, na primjer, reklamni spot jednog japanskog proizvođača sportske obuće. In 1949, I founded a sport shoe company, Onitsuka Tiger. Za jednu reklamnu agenciju iz Hamburga napravio je nameštaj od papira. A za jedan hotel u Singapuru je napravio ove ribe. Poručbine stižu iz čitavog sveta, jer radovi Sifoa Mabone su jedinstveni. Uvek iznova konstatujemo da umetnost Sifoa Mabone ekstremno fascinira ljude ovde u našoj galeriji. Fascinantna je s jedne strane tehnika kojom se služi, način na koji uspeva da od jednog lista papira napravi najrazličitije stvari. S druge strane, on stalno širi granice umetnosti origamija. A granica još ima. Sifo Mabona sa svojim pomoćnicima pokušava da uspravi slona. U početku je izgledalo da će sve biti u redu, ali slon ipak neće da stoji. Problem je čvrstina u odnosu na veličinu papira. On nije tako stabilan. Presavijena mesta ne drže konstrukciju onako kako bi trebalo. Moramo da nađemo neko drugo rešenje. Možda bi mogao da pomogne lepak. Razmišlja se i o podzemnoj konstrukciji koja bi mogla da nosi papirnog slona. Jedno je sigurno, Sifo Mabona neće odustati od projekta, jer u međuvremenu mu je naručen još jedan papirnati slon u prirodnoj veličini, i to iz Južnoafričke republike.